Svake godine tokom prve nedelje oktobra meseca u opštini Odžaci organizuje se bogat i raznovrstan program povodom obeležavanja Dečije nedelje i turistička organizacija opštine Odžaci ove godine je učestvovala u obeležavanju nedelje posvećene najmlađim sugrađanima. Na platovu ispred sportskog centra u Odžacima decu su zabavljali animatori iz Novog Sada. Najveće oduševljenje izazvala je maskota dinosaurusa Tome Reksa, koji je zajedno sa ostalim članovima svoje družine za njih napravio malu žurku na otvorenom. Pravili su se veliki baloni od sapunice, a najveća zabava za decu bila je da skoče i rasprše ih svojim rukama u vazduhu. Sve to uz muziku učinilo je da najmlađi dožive pravu malu zabavnu čaroliju. Povodom Dečije nedelje i turistička organizacija se uključila da ulepša ove dane deci koliko može, pa je tako došla animacija jedna iz Novog Sada koja će probati da ih animira ovde neko vreme, da im malo popravi i raspoloženje i ove dane i nadamo se da će deca uživati i lepo se provesti. Ono što je takođe privuklo veliku pažnju deci bilo je iscrtavanje lica crtanim likovima koje najviše vole ili omiljenim životinjama. Ovo nije prvi put da su animatori iz Novog Sada bili gosti u Odžacima, a s obzirom na reakciju najmlađih sugrađana nema sumnje da će se saradnja nastaviti i u buduće.